dok si izgovarao svoj uvodnik, kroz glavu mi je prošlo, ja sam pre nekoliko, to jest prošle nedelje, vodio sam sina od jednog prijatelja na Fakultet političkih nauka, on je maturant, hoće da se upiše i onda je otišao da vidi kako sve to izgleda i tako dalje. Ja nisam bio, bogom, 5-6 godina nisam svraćao i onda sam video i profesore i tu studenti koji su došli da pozdrave, prate emisije, gledaju i tako dalje i tako dalje. I sada kroz svo to informisanje i kroz te brošure i upoznavanje sa tim profesorima, kad smo završili tu posetu fakultetu, taj momak me pita, pa dobro, ja kad to završim, šta ću da radim? I ja kažem, nećeš raditi ništa. Tako brutalno? Pa neće raditi ništa, zato što u ovoj zemlji on nema ni šta da radi, kao što i nema milioni mladih, pametnih i obrazovanih ljudi u ovoj zemlji, oni nemaju šta da rade. Možda će da se steknu uslovi? Neće se steći nikada uslovi i to ne zbog što je na vlasti neko Vučić, Tadić, Jovanović ili Pajtić, nego naprosto zato što je problem u našem mentalitetu. Sedeći i šetajući fakultetom i razgovarajući sa profesorima, sa administracijom, sa studentima, vratio sam se u period kada sam ja studirao i kada sam verovao u misiju svoje profesije, kada sam bio bolji, obećavao više i pogrešio sam što nisam 2006. ili 2007. godine kada sam mogao, što nisam otišao i ostao u Americi.